Čo notície to je kotný. Tak hledám, kak to napravím kameru. Joj, mene, pitko, matrža. Co ja sa doprosím? Ma čika. Ma te... Na... Francija, ovo nas je svima. Ne, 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 svako zrno, svako zrno. Znači, čim dođe glavni govor, počinjemo snimati. Jasno? Ćao. Sada se dobilo, tako da čao. I love John Cena. Ton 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 ton.